Dobar dan, dobri ljudi. Postoje loši problemi, postoje dobri problemi. Loš problem je negativan problem, znači recimo kad nemate novca ili kad ne znate kako nešto učiniti, da li doći do boljeg zdravlja ili trenirati i tako. Ali, čekajte, kad imate sreću u životu, desi vam se drugi problem. I to je relativno dobar problem, ali da li je problem, odnosno, to je više neka tuga. A to je da kad dođete do, recimo, relativno velike sreće, znači kad dođete do dobrog zdravlja ili do novca ili do neke sreće, smiranosti, šta god, i hoćete, ej, wow, ovo je fenomenalno, ja bi sada to da podelim sa svojim prijateljima, ja bi da ljudi moje porodici budu dugovečni i sretni i imaju odlično zdravlje. Ja bih da moji prijatelji prihvate neke načine života i što više, možda i način na koji sam ja i došao i do novca i do dobrog zdravlja i do, eto, zabave. Ne znam. I onda shvatite ono što Englezi kažu ili Amerikanci, it's lonely on top. It's very, very lonely. Znači, kad god nešto vam se dobro dogodi, kad god nešto postignete, bit ćete sve više i više usamljeni. Sve više će vam biti teško da nađete ljudi, uopšte ljudi koji to razumeju, a ne još ljudi koji vam to žele pratiti ili tu sreću podeliti. Mislim, vi možete podeliti novac ljudima. Ja sam puno novca potrošio na druge. Ne baš bilo koga u životu, ali tako na neke osobe u životu da i malo pomognem da stanu na noge i tako. Ne jedan put, više puta. I nekada to uspe, valjda zato ljudi više žele, ne znam, ono, uložiti u škole i tako. Jer kad uložite u školu, uložite u nekakvu decu, ne znam šta, oni još uče i sve živo. Ali, ulagati u ljude ili pomoći ljudima je jako teško. Jako, jako teško. Starijima, ljudima srednjih godina, kako god. Mislim, nisam ni ja mlad. Ali, ljudi su, nažalost, ubijeni, prebijeni. Vaspitani na pogrešne načine. Svašta tu ima. I vi možete čovjeka izvući iz vode, izvući iz bazena. Izvući iz davljenja. Ako on misli da se i dalje davi, teško mu je pomoći. Možda neće ni uzeti taj dah vazduha. Jer misli da je još uvek u vodi. E sad, to je loš primjer zato što srećom, zarad preživljavanja, bar disanje vam priroda ne da priliku da uradite drugačije. Ali već sve druge potrebe, sve što nije disanje, ljudi su ono kao, ne, neću ja izaći napolju zimi, prehladici mi si bubrezi. Ili ne znam, neću da jedem lubenice je hladna, od hladnoće dolazi povreda, da. Neću da pijem puno vode. Ono, pijem ja dovoljno vode. Ili ja volim da pijem pivo. Ili ja pijem viski da bih se smirio, da bi mi bilo lepše. Ili ja volim da jedem meso u ćevapi, ne znaš ti prijatelju kako je. Ja znam tačno kako je. Ja znam to sitno, jadno zadovoljstvo jedenja nečeg masnog.
što je još pečeno u svom dubokom ulju, masti, čvaraka koji se čvare oko sami sebe, od mrtve svinje, od svega toga. Ja znam ta zadovoljstva. Meni, nažalost, to nije nepoznato. Ja sam isto kao i vi bio obmanut godinama u to da mislim da je to moja hrana. I bio sam uveden u taj kult, znači, drogerstva. Ljudi koji misle da je to hrana za njih, i onda čak i kad shvate da nije, teško im odustati od loše hrane jer ne znaju šta drugo. Zamislite da ste odrasti sa ljudima koji svakog dana piče heroin i ništa, to rade uveče, to rade da se smire, rade heroin zato da bi za doručak heroin za večeru. I teško da ćete izaći iz heroinskog kulta, čak i kad vam shvatite da heroin nije tako nešto. Čak i kad shvatite da je heroin farmaceutski proizvod, da iste tvrtke koje vam nude rešenja za vaše boljke su iste tvrtke koje su izmislile heroin. Heroin je marka. Heroin je brand name. Ali, teško je podeliti sreću sa ljudima. Jer ljudi ili neće, ili ne znaju kako, ili ne mogu, već su ubijeni. Znači, vi otvorite vrata kaveze, oni ne znaju da izađu, ne znaju šta je napolju, boje se izvan kaveza. Ne, nemoj ti tako, ti voliš ovako biciklizam, ja volim alkohol. I ne kaže volim alkohol, nego kao malo svega, pomalo. Svega pomalo je za kukavice, za ljudi ne znaju šta da kažu, pa kažu svega pomalo. Šta, čutke u dupe tu, koliko? Četvrt čutke u dupe. Pomalo, dobro, ajde četvrt, trećinu. Nemojte staviti celu čutku, nemojte svakog dana u nedelji. Ali samo četvrtkom čutku u dupe. Koliko cigareta treba davati bebama? Dobro, male su, ali ono 2-3 dima, ne znam, uveče i jedan dim ujutro. Znači ono, ne, koliko rakije treba da piju pioniri mali koji kreću u školu. Znači, svega pomalo. Ne, to je glupost koje ljudi koji su zadrti za svoje jadstvo, za svoj jad, za svoju bedu, za... Kad kažete ljudima, hajde da pravimo pare, napravit ćemo neki biznis, ovo ono, hajde dobro, smislit ćemo nešto. Ali onda kad treba nešto uraditi, budu vezane vreće. Vi im kažete, ovo, ajde idemo, ajde ovo ćemo danas, ajde ovako ćemo smisliti. Ja, pa čekaj da dođe ovaj onaj, evo sad će samo da izmisli ovaj, će izmisliti neki dobar logo ili ne znam šta. Jako je teško, verujte mi, sreću podeliti sa ljudima. Evo, ja pričam ljudima o veganstvu i oni koji shvataju da je to dobro, pa ja, dobro bi bilo jednog dana ću ja, voleo bih kad bi ih i ja tako. Šta bih volao, šta ću, šta prc mrc, sada.